Nakon uspešno obavljeni pripremu u Vršcu i obu futboleri OFK Vršca spremno dočekuju početak prolećnog dela sezone. Vršćani su se ovih dana intenzivno pripremali za utakmicu 16. kola Srpske lige Vojvodina u okviru koje dočekuju Radničke i Sremske Mitrovice. Prema rečima trenera Nenada Mijailovića, njegovi igrači neće imati nimalo lak zadatak već na početku drugog dela sezone. Posle teških i napornih priprema koje su eto momci mislim na jedan zadovoljavajući i dobar način odradili uz neke promenljive rezultate u pripremnim utakmicama što je normalno u tom periodu, došli smo eto posle 6 nedelja da dočekujemo Radnički i Sremske Mitrovice u subotu pred našim navijačima sa onako s nekim ambicijama da se pokažemo u što boljem svetlu, ne samo u toj utakmici nego i da nastavimo nešto što smo pokazali u prvom delu sezone i da probamo da taj neki nivo držimo do kraja ako možemo da budemo bolji. U goste nam dolazi jedna jako dobra ekipa Radničkog i Sremske Mitrovice koja se u ovoj pauzi dosta pojačala i imaju dobar tim i mislim da prvenstvo počinje sada, sigurno bi bili jedni od favorita za visok plasman, tako da težak zadatak je pred nama, ali kažem imamo domaći teren, imamo ovaj naš stadion na kom najviše volimo da igramo i probat ćemo se predstaviti u što boljem svetlu i naravno da pobedimo. Mladi igrač Jovan Janković također očekuje pobedu pred domaćom publikom koji ovom prilikom i poziva da dođe u što većem broju jer će njihova podrška i na ovom meču biti dodatni motiv za pobedu. U subotu očekujem pobedu, nadamo se da će doći što više navijača da nas podrže jer nam to znači i daje nam veći podstrek za pobedu. Utakmica između fudbalera OFK Vršac i Radnički igra se na gradskom stadionu u subotu 7. marta od 14:30.